Sa saobraćajnim obrazovanjem i vaspitanjem dece treba početi u najranijem uzrastu, smatraju u Centru za promociju bezbednosti saobraćaja, koji je u tom cilju organizovao dvodnevni stručni skup na temu edukacije vaspitača predškolskih ustanova u oblasti bezbednosti učesnika u saobraćaju. Oni su ti koji veliki deo vremena provode sa našom decom i takođe su u dobrom kontaktu sa roditeljima, tako i da na njih mogu da utiču. Tokom prvog dana stručnog skupa vaspitači su mogli da čuju o različitim aspektima saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja, novinama i novim metodama koje se koriste, ali i o tome kako stradaju deca u saobraćaju i koje su to najčešće greške koje čine. Ne želimo da se mešamo u njihov posao, nego da im predstavimo problem sa naše strane, onda zajednički da dogovorimo koje su to aktivnosti, koje su to mere koje treba da sprovedemo kako bi unapredili bezbednost dece u saobraćaju i kako bi zaista smanjili taj broj dece koje stradaju u saobraćaju. Saobraćajno obrazovanje i vaspitanje neophodno je ukoliko želimo da uspostavimo dugoročno efikasan sistem bezbednog saobraćaja, smatraju stručnjaci koji prepoznaju trenutne nedostatke saobraćajnog obrazovanja kod nas, naročito na predškolskom i osnovnoškolskom nivou. Ono što je nama bitno, to je da svake godine praktično pratimo najnovije trendove u toj oblasti, da se vaspitači edukuju, da ta svoja znanja naravno i primenjuju u svom radu. Mi možemo istaći možda neke ključne probleme koji su vezani za sadržaj koji je ponuđen vaspitačima i učiteljima da rade sa decom na saobraćajnom obrazovanju i vaspitanju, zatim metod rada koji je itekako važan da u tim nekim ranim godinama se uspostavi u radu sa decom na pravilnom konceptu saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja i problem učila. Edukacija vaspitača ove vrste, smatra Jovanović, mogla bi da pruži odgovor na deo tih problema, ali i da podstakne druge lokalne samouprave, predškolske i obrazovne ustanove da razvijaju ovu oblast.